dan, Zenka. Dobar dan, Đele. Izvoli. Poskupno vam ovo meč, opet. A, skočila cijena žive vage, tako to ide. Reci šta hoćeš. Pa ja bi da mi osjetite ove džigerice, Zeniću. Hoću. Koliko? Pa ovako, za jedan prst. Za 50 peni. Za 50 peni? Da. Pa što će tako malo pobuđe? Pa ne treba mi više. Dobro. Evo. Mislim treninga. Eto ga. To je to. Da ovo nije možda za mačku džene, a? Jes, jes, upravo za mačku. Pa za mačku. Kako zove mačka život? Ima mija mačku isto. Zove se Stana. Stana? Koliko ima godina? Ona je vrlo, vrlo stara. A vrlo stara. Dobro, djede. Evo, hoćeš još nešto? Pa znate šta bi trebao, ako imate kosti, da mi date? Nema tu u vitrini. A, evo ga. Pa ovo je pretpostavljam za Čuvuku, a? Jeste, jeste, upravo, da. Kako se zove Čuvuku? Čuvuko se zove Peo. Peo, Čuvuko Peo. Koliko Peo ima godina? I on je vrlo star. Star? Vrlo star. Hoćeš da malo to isječemo onda? Pa može, može. Malo isječe da pas Peo ne polomio protez, hoće reći zube. Može, može, može. Nije problem. Gdje? Evo, gdje? Žigirica i kosti. Ajde. E, hvala ti i doviđenja. Evo, mogu se zaboraviti pa da ne plati. Ajde, doviđenja, ajde, ajde, ajde. Zdravo, Dobrivoje. Zdravo, Pejo. I ti pošao u mesnicu? Jesam, moj Pejo. Poslala me baba da kupi mesa, a u džepu imam samo jednu marku. Šta ću ja za to kupiti, ni sam ne znam. Lijepo me sramota ući u mesnicu, moj Pejo. Moj Dobrivoje, nemoj da te bude sramota. I ja sam imao jednu marku, pa sam ušao i pazario. Aha. Kaže mesaru, daj mi za moju mačku Stanu malo džigerice i za psa Peju malo kosti, pa sve to tako malo isjeci da pas Pejo ne bi polomio zube. Niko ništa nije primijetio i zato i ti, moj Dobrivoje, nemoj da te bude sramota kad uđeš i kažeš za Marku daj mi to i to. Tako kaže. Oću moj Pejo i ja ću tako isto reći. Dajte mi za mačku Stoju džigeljice i za psa Dobrivoja kosti. E tako hvala je. Ti, hvala ti Pejo. Živio ti meni. Dođi večeras na šah. Oću Pejo. Oću živio ti. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Dađete mi za pola mačke džigerice za moju babu Stoju mačku. Za pola marke džigerice i za mene psa Dobrivoja kosti. I sve to dobro u sitni da ne polomi protezu. Ček, djede, ništa, ja tebe ne razumijem. Šta hoćeš ti? Pa djete moje, ni ja sam sebe ne razumijem. Nego reci ti meni, je ovdje bio jedan džed malo prije. Jes, jes, brko. Kupio džigericu za mačku Stanu i kosti za psa Peči, nije se. E, to. Tako ti isto zamotaj meni. Idem njemu u goste pa ponio malo milošta.